Ako je to najveća uvreda meni i onome što radim, ako je to vaš najjači argument, svaka vam čast, nemam problem da mi viču Kesiću pederu. Totalno, baš nemam. I uopšte mi ni ne smeta. U stvari, toliko mi ne smeta da je krajnje vreme da konačno skinemo tabu sa ove pesme i da čoveku kome je najteže olakšamo time što ćemo podeliti breme svakoga minuta, svakoga sekunda, svakoga milimetra. Dame i gospodo, bilo je ovo skoro sve za večeras. Vidimo se za dve nedelje posle izbora. A pre izborne tišine, jedna pesma koja bi nas mogla skupo koštati, ali valjda neće. Vučiću pederu, Dačiću pederu, Gašiću pederu, Pajtiću pederu, Ljajiću pederu. Hej Borko pederu, Hej Boško pederu, Radule pederu, Borise pederu, Čedo pederu, Zorana pederu, Vuline pederu, Mermiću pederu, Iliću pederu, Šešelju pederu, Babiću pederu, Hej Majo pederu, Hej Tomo pederu,